Ništa Diamond Coin, a? Ništa, brat, ništa. Šta da radim? Ali dobro, šta je tu? Dobrodošli ljudi u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro i da uživate. Ja sam vam danas spremio Legends fazu. Ukoliko uopšte želite da pratite više, jer očigledno nešto ne ide. Mada da budem iskren, 95% community-a nije pogodilo ko će da prođe dalje, barem ono što sam video na Twitteru, svi poznati na liče i sve to mi je kao neki onako, znaš, kao izvukao sam se. Ali šta je tu je? Ljudi greše, ja sam pogrešio očigledno opet, Cloud9, G2, Vitality, svi su oni ispali. Šta se radi, neko ekipe koje najviše očekuješ da prođu, na kraju ispuše. Vi ukoliko ste novi, naravno bacite brzo subscribe, like, znate već kako ide, trovo.live, kosac.rema, sutra kreće playoff, igra se ispred publike, tamo u Antwerpu, tako da će biti neverovatno zanimljivo, iskreno, Major koji i dalje je definitivno poprilično jak, imamo i Navi i FaZe, dve ekipe koje po meni mogu da osvoje ovaj Major, a mi ćemo danas da prođemo i da vam eto kažem moje razmišljenja kako i šta mislim da će da se desi u Champions fazi. Takođe giveaway na Instagramu, remadonjacrtasrta i dalje traje, Kraken X63, vodeno hlađenje ukoliko želite da učestvujete. I to je to, ajmo mi direktno da vidimo šta ćemo da stavimo za Champions fazu. Da vidimo, dragi moji. A, znaš već. E, tako. Braće, da vidimo šta ćemo da stavimo ovde za pikem. Naravno, unlucky. Stvarno unlucky. G2, šokirično nisu prošli. Cloud9 isto. Najjače što smo stavili ovo 3-0, ovo 0-3, ovi su bili 2-0, ovi su bili 0-2 i na kraju su juče igrali za prolaz dalje, oba tima su bila 2-2 i CPH je pobedio. Znači, šok, brate, šok. Ali da pređemo mi na Champions fazu, stage, kako god želite da zovete, i da vidimo po meni ko bi tu trebalo da prođe dalje. Ovako, prvi matchup Nip i FaZe. Nip je igrao poprilično dobar counter, iskreno, baš mi je krivo što ih nisam stavio u pikem, nisam verovao u njih, mislio sam da jednostavno esetak ne može da bude na nivou na kom je device sa tim AWP-om, ali dečko je pokazao neverovatnu igru. Znači, lik je ošurio Legends fazu, tako da svaka čast Nipu na tome kako su igrali, međutim, mislim da igraju poprilično težak meč protiv FaZe-a, koji po meni je jedan od favorita za osvajanje ovog Majora. Carrigan možda konačno dođe do tog Majora i do te Major titule, tako da ja mislim da će ovde FaZe. FaZe jeste malo imao problema u Legends fazi, ali po meni oni jesu ekipa koja u play-offu najviše dominiraju, to su i pokazali u prethodnim turnirima, tako da mislim da FaZe ovde dobija NiP. Postoji mogućnost da ih NiP dobije, sve zavisi FaZe kako uđe u taj best of 3, ali po meni, ako realno gledano, uzmemo u obzir da je FaZe osvojio par turnira unazad i da su nahajpovani sad za playoff Majora, mislim da FaZe prolazi dalje. Team Spirit i Furia. Team Spirit po meni tim koji je najviše iznenadio. 3-1 Challengers faza, 3-0 Legends faza. I sada igraju best of 3 protiv Furia koja igra poprilično dobar counter, to smo videli juče kad su igrali protiv G2-a. Ali sad ne znam, nekako Furia igra brzi counter, kao što smo vidjeli. Spirit s druge strane imaju dosta onako mladih, neiskusnih igrača. Takođe ima i Furia dva igrača, ali po meni nekako deluje da Team Spirit u stvari može da dobije Furiju. Ne znam zašto, ali mislim da Team Spirit može da dobije Furiju. Da li zbog toga što su pokazali to u Challengers fazi i u Legends fazi, nekako mi se čini da će Team Spirit tu da prevagne i da ode u polufinale. Sljedeći meč, NC Copenhagen, tu bez razmišljenja stavljam NC. Ne samo zato što Madden igra, nego samo zato što mislim da je NC pokazao neverovatno dobru igru na ovom majoru. Nekako očekivalo se od G2-a da pokaže ovu igru koju je pokazao NC, da kažemo. Nekako da složimo to. Copenhagen Flames jeste imao dobre mečeve i juče su se mučili protiv Imperiala na drugoj mapi, ali mislim da je jednostavno Ents klasu iznad Copenhagen Flamesa, pogotovo zato što smo videli da Sphinx je životinja,
lik neverovatno igra. Naravno, ima tu jedan problem, a to je igranje pred publikom. Naravno, taj problem stoji iza CPH i oni nemaju nekog baš prevelikog iskustva igranja pred publikom, ali mislim da Ents tek su sad nahajpovani u play-offu da pokažu još bolji kanter i verujem u Madena, tako da mislim da mogu da stignu do play-offa. I ovde bez razmišljenja stavljam Navi. Prvo zato što mi je Heroic nekako postao iritantan zbog Kadiana, ostali igrači su poprilično okej. Okay. Ona situacija kad su dobili G2 19-17 na Vertigu, Kadian je nešto vrišto tamo da je Nikola talentless i to. Mislim, ja sam neki diehard Niko fan, ali brate, ne možeš da kažeš za Nikolu da je bez talenta i tako to. Tako da njega sam baš onako, nije da ga mrzim, ali nekako mi baš to nije bilo na mestu. Tako da nisam ni hteo da prođu dalje u playoff, mislio sam da će Vitality da ih dobije, ali šta je tu je. Navi tu stavljam, mislim da Navi definitivno prolazi dalje. Što se tiče velikog finala, iskreno, FaZe i Navi bi po meni bilo možda najbolje finale majora koje možemo da gledamo, baš iz te situacije što Karrigan konačno želi svoj major, a Navi brani titulu. I jedna i druga ekipa poprilično dobar counter igraju i jedna i druga ekipa imaju veliko potencijala da osvoje major. Volim Navi i drago mi je što su osvojili major. Simple je definitivno najbolji igrač na svetu, to pokazuje i ovde na majoru zajedno sa Bitom koji dečko je neverovatan rifler. Ali s neke druge priče gledano, neko storyline FaZe-a da Karrigan konačno osvoji major me nekako vuče da stavim FaZe. Volio bih i Navi da dobije, nije da ne želim da Navi dobije, iskreno sve jedno mi je. Nisu G2 ni jedan ni drugi tim, ali nekako mi se čini da bi priča za Karrigana i ostalu ekipu bila vrhunska da FaZe osvoji major. Ne samo priča Karrigana, nego priča za Counter uopšte. FaZe koji je osvojio prethodna dva turnira, sad ima prilike da osvoji major, da bi to podiglo FaZe definitivno dosta. Ali Navi i tekako tim koji u play-offu baš može da pokaže da je ozbiljna zver. Tako da, ne znam, ovde je baš onako 50-50, iskreno po meni. I Navi može, i FaZe može, jer realno jedna i druga ekipa su poprilično jake. Ali, reći ću FaZe, jer mi se čini da je ovo major gde Karrigan uzima titul. Ako ne sad kad, realno za Karrigana, tako da, ja ću da update-ujem ovo, to je moj pikem. Za sada možda uzmem gold na kraju, jer od Diamonda nema ništa, braćo, nema ništa, šta da radim, jebi ga. Prvi put igram ovaj pikem, brate, i ne mogu da dođem do Diamonda, ali možda uspem gold. Dobro je za početak, nema veze. Mislio sam da mogu Diamonda, ali šta ću, razočarali su me ovde i G2, i Cloud9, i Vitality. Vitality je očajno igrao, 0-2, pa 2-2, znači šok. Ali dobro, šta je tu je, da sam pogodio jedan od ova dva, prošao bi dalje. Nema veze, idemo dalje, šta je tu je. Tako da, ovo su te ekipe koje mislim da prolaze dalje i nadam se da će Major da gori. Kao što znate, sutra kreće Champions faza, gledamo kod mene na trovu. Podrška na trovu je bila neverovatna. Svaki dan imamo oko 200-220 ljudi average, što je poprilično dobro. Pik nam ide čak i u 290-280 ljudi, što je neverovatno. Naravno, igrao je G2, ali svakako mislim da treba da vam se zahvalim na tolikoj podršci koju pružate u posljednje vreme, ali kao što sam rekao, vi mene podržavate na trovu, ja ću uvek da izbacujem klipove i da vama dajem neki vid kontenta, pa na kraju da mi se smejete kako sam promašio, brate, pikem. Ali šta je tu je, brate, mora da se nosiš sa tim. Ja bih ga izbaciš i ako ne pogodiš, ljudi će da budu, ej, nisi pogodio, ne, svaki ne, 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 ima ga neki lik koji komentariše samo kad nešto zajebem, brate. Tom liku, evo ti srednji prst. Ali svakako, to je to. Nadam se da ste uživali u klipu, znate već kako ide. Neću previše da vas zadržavam i da lupam gluposti, to bi bilo to. Znate već, vi nastavite da gledate da moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete.